Oni žive. U potrazi za nultim tekstom. Drama u 3 čina. Beograd 2012. Prolog. Posledice. U daljini neki zvuk. U daljini prigušeni zvuk u daljini, sada se čuje i ovde. Ona sluša. Mi smo normalni i srećni od 0 do 24, normalni i srećni od 0 do 24, normalni i srećni, vrlo normalni i srećni od 0 do 24, od 0 do 24, od 0 do 24. Oni stoje. Stopala na ivici trave, stopala na ivici zelene pokošene trave. Mislim da je dobro pokošena. Sasvim je dobro pokošena. Jednako je pokošena. Vrlo ujednačena. Ali ne skroz ujednačena. Pa skoro skroz ujednačena. Ova trava je solidno pokošena. Vrlo solidno pokošena. Ali solidno. Ne savršeno pokošena. Mislim da nije zalivana. Nije ravnomerno zalivana. Ali je zalivana. Ali nije ravnomerno. Ova trava je neravnomerno zalivana. Tišina. Pucanje. Pucanje odjeknuo iz daleka, pucanje odjeknuo iz neke velike daljine, kao da to nije ni sasvim blizu njih, kao da to nije ni sasvim blizu. Oni odlaze. Oni polako odlaze, njihove duše su sasvim čiste, oni odlaze, ona stoji i gleda u nebo. Nebo se iznenada napunilo oblacima, niskim sivim i belim oblacima koji su se prelivali jedan u drugi i proizveli pljusak, jedan lepi, jedan sasvim neočekivani lepi letnji pljusak. Ona kisne. Ona nepomično stoji i kisne. Pljusak prestaje, nebo se razvedrava, groblje je sasvim pusto, iz betona izbija vlaga, a groblje je sasvim pusto. Ona počinje ovde. Dramatizacija sastanka. Mislim da treba iskoristiti. Jedna politička partija treba da se iskoristi. I meni je jako drago zbog toga i nekako zajedno ćemo valjda, da ne kažem stalno, nešto da menjamo. Možda ne moramo stalno nešto da menjamo, ali definitivno može nečemu nešto da se doprinese. Neko mi je poslao jedan tekst, ne znam da li su tu, sa Starog grada, Maja i Milan. Da, to je odlično. Ja sam to odmah predsedniku prosledila i njemu se dopalo i eto, nekako mi se čini da ste vi samo zagrebali čitavu priču, a sad treba da se nastavi. To je neki uvod kako ste se prepoznali u predsedniku, njegovim govorima, kako treba govor da izgleda, to je ono što nama treba. Na koji način vi možete da doprinesete? Dvostruko. Prvo ličnim, potpuno privatnim angažmanom, što znači onaj najprostiji, kako mali Perica zamišlja izbore, uzmem svoj privatni imenik, onaj telefonski imenik u telefonu ili onaj napisan, nije važno, i onda počinjemo da zovemo, ubeđujemo, molimo, lobiramo, ucenjujemo ili ne znam kakva su sredstva već, obećavamo ne znam šta, a kad obećavate samo u svoje lično ime, tako da pazi Miloše šta kome obećavaš, smeh. Nemojte očekivati mnogo toga, jer nismo sami, imamo koaliciju, da smo sami, bilo bi mnogo toga, onda bismo mogli da se upnemo i da koliko možemo i koliko ne možemo, a ovako koliko nam daju, koliko nam daju, koliko nam daju, koliko nam daju. Ono što jeste važno, pretpostavljam da je vaš motiv jedan od motiva. Ja samo znam svoj motiv. Jedan od motiva zašto sam ušla ovde i to što sam shvatila da najzad sam shvatila kad sam napunila 40 godina, smeh, ko bi rekao da, je da zapravo bez neke podrške, bilo kakve, jako teško možeš da napreduješ. Jako teško možeš da napraviš neki korak više, možeš da se iskidaš i to je to. Limitiran si. Moraš da imaš određenu vrstu podrške, najčešće političku. Koliko god to trivialno zvučalo, to je surova istina, ali je tako. I džaba nama ako smo mi postali članovi, ako to ne koristimo.
kad smo već ušli u to i negde malo kao zagrizli, upravo je to. Da treba da pomažemo jedni druge, da možemo da pozovemo, da se mi umrežimo. Ja imam ovde ovog, ovaj će da vuče ovog, ovaj će da vuče onog, ovaj će da preporučuje. I sutra kad bude bilo, još smo slabi, nema mesta za sve sada u ovom prvom izvlačenju karata, bilo kakve pozicije, institucije, ali ima, ako jedan uđe, taj može da zna, da računa na to da ćemo svi ostali da se nakačimo, da ga zovemo koliko može, kad može i da sve to funkcioniše. Prvi čin. Ideja. Evo me. Tu si. Tu sam. Kako ćemo ovo da počnemo? Zaspao sam. Hoćemo da odredimo neka pravila. Ajde da razmislim dok skuvam kafu. Bože, koliko ti je smešna ova slika. Mislila sam da krenemo iz početka. Samog početka, od odluke, ako je tebi to okej. Pa ajde od odluke, iako ona zapravo nije početak. Meni je zanimljivije da mi kažeš svoje motive. Koji su tvoji motivi bili da se učlaniš u sve te partije? Da se razumemo, ovo nije nikakva originalna ideja, ali u vreme kada svi žive usiju svoje kljuse života i čuvaju svoj ugled, posao i dupe, bilo mi je bitno da uradim nešto što su mnogi onako u razgovoru predlagali. Da, kada sam pričao o Ivki o ovome, rekla mi je da sam joj ukrao ideju. Da mi je ona pričala o toj ideji pre par meseci. To mi je Filip rekao. Filip je to hteo da radi još pre 2 godine. Ali su u stvari mnogi pričali o tome. Prema tome nismo otkrili toplu vodu, ali to sad nije ni toliko bitno. Ajde, pričam još malo zašto si to uradila, pa ću ja tebi posle. Pa moji razlozi su stvarno jednostavni i nimalo filozofski, Smiley. Ja sam planirala da na sledećim izborima više nego ikad budem beli listić. Sa ovom odlukom mi postajemo suprotno od belih listića. Postajemo crni listići. Takođe nevažeći, ali oni koji umesto bojkota stoji za svih partija. Da. Ja mislim da se ovde uništava društvena scena. I to nije samo moj utisak. Ne samo društvena scena, nego i pojedinci. Mislim da se uništavaju grupe i pojedinci. I to je jedna od mnogih stvari koje povezuje ovo vreme sa 90-im. Da, ali mislim da je sada radikalno drugačije vreme. 90-ih je društvo bilo u neprestanoj konfrontaciji. Sada je u toku normalizacija. Slažem se da je vreme drugačije, ali ono sa sobom povuklo mnoge repove iz 90-ih. Tad smo na izgled imali opoziciju, sad je nemamo ni na izgled. Mislim da je ovo vreme u osnovi pasivno. I to ga drastično razlikuje od 90-ih. Da, pasivno i depolitizovano. Pod 1, sukob je prešao sa političke ravne na kulturnu, na pitanje identiteta, ljudskih prava. Ali su sve ostale stvari vrlo slične kad pogledaš. Pa za početak imamo na vlasti iste partije, samo drugi raspored. Da, to je pod 2. Skoro sve partije koje su bile u opoziciji 90-ih zapravo u velikoj meri nastavljaju tu istu ideologiju, samo drugačijim sredstvima. Ta priča i Kosovo i Evropska unija može da se posmatra i kao nastavak slobinog nacionalizma sa jedne i njegovog uvođenja tržišnog sistema sa druge strane. Evo ti primjer rehabilitacije Draže. Nijedna partija se tome otvoreno ne protivi, eventualno SPS nešto koketira s tim. A što se tiče izvođenja, za mene se moja stvar završila kada smo stavili potpise na pristupnice. To je moje izvođenje ovoga o čemu pričamo. Ne slažem se, pošto to niko ne zna, da smo mi stavili potpise na pristupnice. I niko neće znati najbitniju stvar, da smo otišli u sve te partije pravo na vrata, samo sa CV-evima u rukama i tražili da se aktivnije uključimo u rad stranke, a za uzvrat odmah dobili ponude za profesionalno napredovanje, a da ne pričamo o savetima za kulturu i kadrovskim listama. Znaš i sam kad smo ušli u sve ovo da nismo očekivali da će se stvari tako brzo razvijati. Za mene se izvođenje nastavlja i još uvek traje. Ok, slažem se, ne kažem da ovo ne može da bude neki performans ili jebem li ga šta, ali za mene je sve dalje refleksija. Za mene se ova stvar završava javnim izvođenjem umetničkog ili kakvog god performansa. I kako da ti kaže, svako delo jeste refleksija početne ideje, ali ja mislim da kad bi to ostalo na tim pristupnicama, da bi to bila jedna vrlo pasivna pozicija koja bi bila podložena dalje manipulacijama istih tih partija u koje smo se učlanili. Samo kažem da je za mene to bilo izvođenje. Ovo što sad radimo je pozorište. Smiley. Slušaš neku muziku trenutno? Aha, baroknu operu. Ali sad sam prešla na Talking Heads. Ja sam pustio Disintegration, Cure. Stalno plačem, Smiley, ali ne zbog muzike. Znaš šta sam shvatio? Reci. Shvatio sam da nisam borac. Ja nisam borac. Ali to je okej. Eto, to sam shvatio.
Ima ljudi koji jesu borci, kao moja majda, ali ja nisam jedan od njih. Ja sam shvatila kad radim ovakve stvari, radim ih da bi se osjećala živom. Negde imam utisak da time što javno delujem za društvo, zapravo sebi opravdavam sopstveno postojanje, ako me razumeš. To je super. Mada ni ja sebe ne razumem najbolje. Ja te razumem, bitno mi je to što si rekla. A što sam starija, imam utisak da se teže puštam. Navodno više znam, a zapravo lakše upadam u zamke raznih konvencija. U pasivnost, apatiju, inertnost i samosažaljenje. I onda mi je ova naša mala akcija na trenutak pomogla da prevarim samu sebe. Samu sebe da prevarim. Da, ali znaš šta je problem sa konvencijama? Ovaj sistem nema dovoljno konvencija. On počiva na ekscesu. Čini ti se da ovde vlada haos kod nas, na političkoj sceni, na društvenoj, kulturnoj sceni, da nema pravila. Ali to nije slabost sistema, to je njegova osnovna osobina. Odluke se donose u trenutku, inače bi se sistem raspao, ne bi mogao da se održi. Kad sam mislila na konvencije, nisam mislila na politiku. Znam. Ali se slažem sa tobom. Pa vidi situaciju u kojoj smo. Pozorišta drže partije, upravnici su partijski ljudi. I u situaciji koja je toliko loša da bi, da smo pošteni, trebalo pola pozorišta zatvoriti jer neće ništa napraviti ove sezone, niko se ne buni. Potpuno mrtvilo. A argument da para nema jednostavno ne stoji jer se ne postavlja pitanje zašto nema para. Postoje pokušaj da se nešto zakrpi. Da se zataška? Kao što te razne akcije, borba za bebe i hrana za sve popunjavaju rupe u sistemu koji čini da milioni ljudi žive na ivici siromaštva i time pacifikuju scenu. Neki ljudi će se tu naravno i nahraniti, ali onda više nema prostora za pitanje zašto ljudi gladuju na prvom mestu. I onda nije čudno što, na primjer, Atelje 212 Incorporated prednjači u tim akcijama. To je čista ideološka borba. Da se vratim na početak, ja vidim 3 problema. Pozorišnom scenom vladaju feudalna partokratija, kumovsko-burazerske interesne grupe i sve više tržišna logika. Jasno mi je da pozorištima vladaju partije i da je jako teško biti postavljen na određenu funkciju, a da si potpuno lišan članstva ili bar simpatizerstva određene, koje treba već partije na vlasti. Jasno mi je da su na kulturnoj sceni možda više nego ikad prisutne interesne grupe, gde manje kvalifikovani ljudi dolaze na određena mesta, rade određene projekte preko poznanstava, rođačkih i kumovskih veza i daj ti meni, daću ja tebi principa. Ali kako ti misliš da se boriš protiv tržišta u današnjem svetu? Pa ne znam, Majo, ali mislim da koliko god to strašno zvučalo, problem ne treba tražiti u tržišnom sistemu, već u samoj ideji parlamentarne demokratije. Ja ne želim da budim nadu u demokratiju sa ljudskim licem. Želim samo da govorim o tome kako to lice meni izgleda. Ono što je meni bitno je da vidimo gde smo mi u svemu tome, ali aj ti prvi reci. Ja idem da popijem kafete i ne ubi me glavu. Ovim činom je za mene konstatovana činjenica da su partije prostor izvođenja. Svaka partija se razlikuje u tom izvođenju, neke i drastično, ali kao što se kaže da pozorište nije prostor za političko delovanje, mislim da se to danas odnosi na partije. Pozorište i partije menjaju mesta, Smajli. Partije su prostor za izvođenje. Ali se tebi nešto promenilo od kad smo se učlanili u partije? Pa ne znam, bilo je uzbudljivo kad smo potpisivali pristupnice, ali kada su nas pozvali da se aktivnije uključimo u savjetima, odborima za kulturu, nisam se osjećao dobro. Ni ja. Nije mi bilo jasno ko tu koga koristi, jer nismo imali jasnu agendu posle samog izvođenja pristupanja partijama. I nisam imao želju da foliram. Meni je vrednost ovoga što radimo u tome što ništa ne foliramo, onda to jeste performans, a ne istraživačko novinarstvo. Nešto smo onda stvarno uradili. Dramatizacija sastanka. Saveti, kadrovske liste, to se tako komunjarski zove, u suštini je gde ko i ko šta radi, to je suština. Naravno, kao nisu ljudi tu zbog toga, ali to je najveća tačka cele priče. Da. Evo ovako, mi smo prvo bili u deficitu sa ljudima iz pozorišta. Ja sam do pre 3 meseca imao jednog glumca, jednog jedinog glumca. Odjedanput, poslednja 3 meseca, Ludilo. ljudi nemate predstavu šta je. Sad su se svi naložili, pa su svi krenuli da dolaze, mislim, šta vas konkretno zanima, osim onoga o čemu smo razgovarali? Pa, mene zanimaju, na primjer, saveti za kulturu na nivou grada, da li ima centrala. To me pita. Vi niste nikada bili u politici? Ma ne, totalni lajci. Pa vidi se. Vidite, gradski savjet je organ gradskog odbora. Gradski odbor je tata i mama. Imamo 15-16 saveta, građevina, medicina i kultura moraju. Gradski savjet za kulturu se sastoji od nekoliko odbora, književnost, film, televizija, mislim, sad je to zatvoreno, toliko je ljudi tu dolazilo, ne možete da zamisliti. Ludilo potpuno.
Ja sam rotirajući član Republičkog saveta, pa ne biste verovali ko je tamo došao. Tebi stranka kaže sledeće: mi stojimo iza gospođice te i te za direktora tog i tog. A ima dosta seljane, onih faca, nekih retro, neki vintage. Mislim, moram da se borim protiv njih i moram da ih dovedem mlade, urbane ljude da im zapušim uši. Mislim, ne uši, usta. E sad, da biste uopšte išta radili, vi se učlanjujete. Vi ste u Savetu za kulturu Stari grad. A šta je s tim kadrovskim listama? Mi ako smo šmekeri, a jesmo šmekeri, mi moramo imati 36 imena za gradske institucije kulture, 38 imena za odbore i još 15 imena za nadzorne odbore. Moraju da budu do jaja ljudi, a tu su i Mladenovac, Lazarevac, Grocka. E sad, našao sam ja pevača Rikija, Riki je za Grocku, vidim ga u Grockoj. Ej, Riki Martina. Mislim, može, Riki je onako uljudan, fin, tako da ćemo mi pokrpiti to, ali postavljaju se dva najveća pitanja, to su muzeji i pozorište. Glumci su sujetni, a pisaca nema osim Brace Petkovića, on ti je spiritus movens gradskog odbora. Braca je tata, znači Cobra je tata i u to se ne ulazi. Ako imaš neko loše mišljenje od Cobri, nemoj da mi ga saopštavaš, ne želim da čujem, blokirat ćemo. Došli ste u teškom trenutku, sad će izbori, da ste došli samo 6 meseci ranije da vas poubacamo u sve savete i da ste mirni, ali pošto ste došli sad moramo da radimo na brzinu. A kaži mi, ti onaj naš tekst nije bio pretenciozan? Mi smo hteli da se predstavimo nekako naša razmišljanja. Mi ćemo to da uradimo kao platformu. Moram da vas polako ubacim u mašinu. Pitanje je koliko vi uopšte hoćete da se uključite. Da li hoćete da se zna ja sam u stranci ko mi jebe mater? Pa naravno, nismo mi krišom ovde došli. A otkud vi uopšte ovde? Pa mi već godinama nešto radimo i na umetničkoj sceni i ovako sa strane i stalno vidimo kako neke naše manje kvalifikovane kolege piče jer su članovi nekih partija. Ali hoćete političke funkcije ili hoćete profesionalno? Mislim, to moram da vas pitam. Pa pre profesionalne, a ove druge vremeno. Ja, mislim, znate da ćete vi ovakvi kakvi ste da upadate u oči. Ja takve kao što ste vi trenutno nemam. Vi ste mi ovde izlazna strategija za pozorište. Ja ću se pojavim i da kažem, sad ćete da vidite koga ja imam, pošto imam mnogo pretendenata na sve i svašta. A jeste imali ideju ko bi gde mogao da ide? Gospođica Pelević ide u atelje. Mi se najviše bavimo kulturom grada. Pa to nas najviše i zanima. To će ti da dobijete. Mi ćemo da izađemo sa platformom gde ćeš ti da budeš na listi i gde pored te institucije će stoji tvoje ime. Procedura je sledeća. Ja preporučujem, kad gradski savet usvoji, mora gradski odbor da usvoji, moj zadatak je da ja to tamo završim, a tamo je moj dobar drug. Ako ispadne problem, ja onda odim kod Cobre, pa to završim. E sad, može se pojavi naravno neki mnogo jak kandidat i onda moramo da se rotiramo. Pa sad, ako je neko jači, to je zakon jačeg. Politički jači, ne profesionalno jači, mislim. Svi su tu zbog ideala i ideologije kao konkurs, ja im kažem reci šta hoćeš. Tačno znam, onda mogu da napravim sistem. Moja vam je preporuka, nemojte da jurite sad funkcije, pošto ćete tamo morati, mislim, morat će se radi obstrukcije. Ono gde ja vas vidim su pozorište. Pa pozorište nam i trebaju. Da, odradimo priču. Morate da znate da ste vi uletili u priličnu šizofreniju. Vas će svi da gledaju kao moguće zauzimače, mislim, mesto u vladi. Ama nas to stavno ne zanima. Napravimo neki ekvilibrijum gde ste vi members of the system, a ovde ćemo u svakom slučaju da odradimo vaš posao. A kaži mi, jesi čuo da su uveli neki propis da se više upravnici ne postavljaju kao članovi partija, nego kao, pa je to valjda zbog JDP-a nešto puklo? Puklo je to zbog JDP-a, ali njih mnogo više zanima ko će da sedi u EPS-u i u NIS-u nego pozorištanci puš, prijatelji. Znači da ne brinemo da će to da bude? Ne. U svakom slučaju vas baš briga. Imate mnogo jake CV-eve, da vas boli dupe, a i da nemate, u stranci ste, pa kao da ih imate. Za vas samo može biti plus da i za vas staje neka stranka. Pa zato smo i tu. Imamo prostora da razgovaramo otvoreno kao što razgovaramo o bilo kom drugom poslu. Ja ću pokušati da to završim, a onda ćemo ići dalje. Ja ne mogu da vas stavim u savete, pošto su zatvoreni zbog izbora, ali mogu da vas stavim na funkcije. Moramo se dogovorimo i oko upravnih odbora, to je još važnije od direktorskih mesta. Znači, ljudi, ušli ste u takvu mašinu mlevenje mesa. Kad sam vas vidio u onom hodniku, mislim se, vidi mladi, lepi, pošteni, znači, bit će zajedno. Vi kad ste došli,
umalo tuča bila pre vašeg dolaska i posle vašeg odlaska. Ušli ste između dva šibanja. Ti s tom plavom kosom, a iza tamo čekaju da izađete da krenu se vati za guš. Odbornici, poslanici, gradsko, to se radilo baš kad ste vi došli. Ajde sad da se dogovorimo konkretno, znači nema mnogo vremena. Vi ćete doći na savjet kao članovi savjeta za kulturu, vaš tekst ćete da čitate na savjetu i iznećete svoju platformu. A ja ću sve da završim. Kažem im, ako su oni takvi majstori, ja vas predlažem za to i to. Ja mislim da ste vi sve završili sledeće nedelje. Poetski intermezzo. Ovce i krave. Bezbroj putovi su u glavi vrti ista rečenica kao neka loša mantra, kao ostaci nečih odbačenih reči, kao loš san. Zašto ne živim na selu i gajim ovce i muzem krave, nego se ja osjećam kao ovce i krava? Zašto ne živim na selu i gajim ovce i muzem krave, nego se ja osjećam kao ovce i krava? Zašto ne živim na selu i gajim ovce i muzem krave, nego se ja osjećam kao ovce i krava? Zašto ne živim na selu i gajim ovce i muzem krave, nego se ja osjećam kao ovce i krava? Zašto ne živim na selu i gajim ovce i muzem krave, nego se ja osjećam kao ovce i krava? Zašto ne živim na selu i gajim ovce i muzem krave, nego se ja osjećam kao ovce i krava? Zašto ne živim na selu i gajim ovce i muzem krave, nego se ja osjećam kao ovce i krava? Zašto ne živim na selu i gajim ovce i muzem krave, nego se ja osjećam kao ovce i krava? Posle nekoliko sati počinje da se čini da ova rečenica ima neki dublji smisao. Ili to, ili je vreme da napusti jezik zauvek. Drugi čin. Strategija. Tu sam. Ok, o čemu pričamo? O izvođenju. Aha. Ok, pa kako ćemo? Šta ćemo da čitamo, Goebbelsa? Pa možda i Goebbelsa. To sam razmišljala da ne bi bilo loše time završiti. Kapiram ovako, 100, 2 stolice, stone lampe? Može, i bim platno. Aha, a šta na bimu? Na bimu slike, razne slike. Čini mi se da bi bilo dobro da to budu fotografije partija, nas, naše porodice, istorijskih događaja i pornića. Kapiram da treba da stavimo pristupnice svih partija u koje smo se učlanili. Pa to sam skoro i zaboravila. Palo mi je na pamet da tekst možemo podelimo na blokove. Aha. Da im damo naslove. Cool, znači pesničko veče, smajli. Hoću da kažem, bilo bi super da imamo neki nulti tekst, potku. To ćemo da smislimo šta je, pa onda da u fragmentima ubacujemo ono što smo pisali. Samo ne znam kako da rešimo to ubacivanje. A to ćemo posjeći. Mislim da je sad bitnije da odredimo šta ćemo sve od materijala da koristimo. Ne znam. Boli me glava. Mene vrat. Ukočila sam se. Juče sam imao totalni breakdown zbog ovoga, ponovo. Nemam ni dinara, ceo dan u gradu, ceo dan pušim i ništa ne jedem, imam za cigare, nemam za klopu. I razmišljam šta ja, koji kurac radim ovde. A znaš, nikada mi nije padalo na pamet da odem odavde, nikada. Do sada. I dok su bila sranja i ratovi i inflacija, uvek je postojao taj osjećaj scene. Sada imamo osjećaj da je grad pod okupacijom. Mentalnom okupacijom. I to, ali mislim na direktnu okupaciju. Fašisti šetaju u patrolama gradom, ljudi nemaju šta da jedu, a politika se formira u marketinškim agencijama. Sa jedne strane pritisak pajsera i cokula, a sa druge je pritisak tržišta. Kad to kažeš, mislim da je jako dobro što smo uzeli za inspiraciju film Oni žive. Pošto me ovo vreme u Srbiji jako podsjeća na kraju 80-ih u Americi. Sa pauzom od 10 godina koju smo imali 90-ih, mi sad živimo te godine. Te posledice konzumerizma s jedne strane, gladi s druge, fašiste s jedne, panduru u raznim oblicima s druge. Da. Vidiš šta je neko stavio kao status na Face? Ljudi, sad grabite od vlasti sve, sve će vam dati jer su izbori blizu. Samo tražite pomoć, kuće, pare, letovanje, mame, tate, decu, sve može, tako su blagonakloni. Haha, eto, live feed. Jozef, Maja, Milan. Ja mislim da si ti propustila onaj drugi pas da staviš. Čekaj, kako biše? Znanje, propaganda, Jozef. Ne Jozef, Jozef. Znanje i propaganda.
Koji? Ovo je treći, neke vrste ideja. Jesi stavila to? Jesam. Čekaj, samo da vidim. Provali komentare. Kaže Petrović, a kod nas čistunci govore o Gebelsovim metodama i slično. Pa svako ko želi efikasno se bavi propagandom treba ovakve stvari da prouči. Pa da proučim. Dobro, znači ti si Pa ja sam iskopirala sigurno jedno 7-8 pasusa, ako ne i više. Zato što je ovo stvarno predugo. Da, ajde pogledamo taj tvoj štrih. Ja mislim da je to to. Koliko si... Evo kao ovaj treći pasus. Tu je, dobro. Koliko ima 2 šlajfne? 3? Tako. Koliko? 4? Da. Ništa, koga ćemo prvog? Ajde prvo DS. Ajde. Znači šta se menja? Menja se ovde kod... Ovde imamo Hitlera. To se dešava kada neko prvi put čuje Hitlerove govore. Sretao sam ljude koji su po prvi put prisustvovali Hitlerovim govorima i oni su rekli sledeće. Ovaj čovjek je rekao ono što sam godinama tražio, po prvi put neko je dao oblik onom što ja želim. Eto. Dobro. Menjamo Hitleru u Tadić. Ili Đinđić. Znaš šta, pod jedan, Tadić ideolog, trebalo bi Tadić, odnosno Đinđića staviti, a pod dva, mislim, ko se loži na Tadićeve govore, realno. Znaš, nemam pojma, ja bih stavio Đinđić. Pa ajde stavi. Na govore Zorana Đinđića. Sretao sam ljude koji su po prvi put prisustvovali Zoranovim govorima. To su oni sad kao intimni. Da. Govorima. I nekim sledeći. E sad, ima na par mesta ovde u trećem pasusu ja sam nacional socijalista, to treba da promenimo u ja sam demokrata. Dobro, to ćemo svuda, ajde ovde ću ja sam... Ajde, promeni ja sam demokrata. Pa to ćemo onda svuda. Da, i treba da nađemo, propaganda mora da se promeni u politički marketing. To ima na dosta mesta. Dobro. To je, koliko sam vidio, pri kraju teksta negde kreće propaganda. Evo ga ovde. Kaže, kao prvo imamo znanje, to znanje koristi propaganda, koristi... Da se prvi politički, da. Prvo ćemo politički marketing, pa ćemo posle samo marketing. I transformiša ga u politiku, marketing stoji između ideje i opšte prihvaćenosti te ideje, između ideje... Marketinška strategija, dobro, nećemo sad sve, ali marketinška strategija, to se menja, nacija. Nacija bi trebalo promeniti, ima na gomilu mesta, plašim se bi to za Zvečalo previše. LDP i za SDP bilo malo previše, a možemo da ostavimo za SPS i DSS i može čak i za URS možemo da ostavimo. Ali svakako promeni sad za DS ovde nacije u društvu. Da, dobro, promenit ću samo da vidimo, to je ono find replace, ali samo da vidim. Ovo mi je super. Moja parola je jednostavna. Možete potrošiti 10 godina dajući protiv otrove, ali samo jedan dekret od strane Ministarstva kulture može da uništi sav vaš posao. Ako potrošite 10 godina na osvajanje pokreta, pokret bi mogao da osvoji Ministarstvo kulture. Sve ostalo bi moglo da bude mači i kaše. To mi je hit. Odlično. Dobro. Ništa, ajde sad da promenimo naslov teksta. Možda bi mogao se zove znanje i marketing. Ne, mislim da treba nešto opštije da bude, znaš, mislim... Može nešto sa idejom. Ideja...
Na šta imate marketinške strategije? Stavimo strategije. Može. I pokret. Strategije pokret. Savršeno. I naspod piši dole. Dobro, onda se još treba find replace. I to je to, a? Da, to je to. Ništa, sve treba sad za ostale partije to da se uradi. Aj, koga ćeš ti? Ajde, ja šaljem u DSS, SDP, LDP i ja šaljem u DS. A ja ću onda ja ću da promenim za SPS, SNS i URS. Samo da vodimo računa da ne pobrkamo tekstove. Bez brige. To je to. Poetski intermezzo. Dan. Probudila se, ugasila alarm, namestila krevet. Muž je već otišao na posao, otišla do sobe, probudila decu, napravila im doručak, napravila sebi doručak, popila jutarnje vitamine sa sokom od pomoranđe, skuvala kafu, popila kafu, prošetala psa, bacila pogled na novine, obukla mantil, spakovala deci rančeve, ušla u kola, odvezla jedno dete u obdanište, odvezla drugo dete u školu, otišla na posao, radila nekoliko sati, pričala sa koleginicom o nagloj promeni vremena, otišla na pauzu, popila još jednu kafu i pojela kroasan, vratila se na posao, imala sastanak, popravila šminku u toaletu, otišla po jedno dete, obratila pažnju na bilbord na putu, otišla po drugo dete, došla kući, spremila ručak, radila sa decom domaći iz matematike, pojela jabuku, sačekala muža, ručala, prošetala psa, gledala televiziju, brisala prašinu, razgovarala sa mamom telefonom, gledala televiziju, otišla do prodavnice, kupila čips i cigarete, pušila na ulici, uspavala jedno dete, uspavala drugo dete, poljubila muža, otišla u špajz, skinula kutiju sa poslednje police, izvadila pištolj i pucala sebi u glavu. Reakcije na tekst, ideja, strategija, pokret. Milane, Majo. Ponovo sam pročitao vaš tekst i čini mi se da sada bolje razumem šta ste hteli reći. Nameću mi se dve teme. Osnovno je pitanje društvenog interesa, šta je to društveni interes u kulturi i koji su kriterijumi za njegovo definisanje. Vrlo zajebano i komplikovano pitanje. Naročito razmisliti o ulozi kulture u izgradnji demokratskog društva. Da bi se odgovorilo na ovo pitanje, pre svega treba definisati koje su to vrednosti demokratskog društva. Na primer, sloboda izražavanja, različitost, tolerancija, solidarnost, socijalna osvešćenost, individualnost, dostupnost informacija, zaštita konkurentnosti, jednaka prava. Da bi se ušlo u politički marketing, treba imati jasnu ideju i viziju, program za koje se zalažemo, borimo. Nije neophodno da se mi kao resor bavimo političkim marketingom cele stranke, ali možemo političkim marketingom resora. Za to je, pored definisanja ideje, potrebno definisati ciljnu grupu koju se obraćamo, kao i komunikacijski kanal te grupe, to je forum. Ono na čemu mi trenutno radimo je definisanje ideje kroz konkretne političke ciljeve, to je programska platforma. Principi na kojima se zasniva naša ideja kulturne politike su decentralizacija, internacionalizacija i edukacija. To je nešto ukratko i nadam se dovoljno konkretno kao odgovor na vaš tekst. Pozdrav! Poštovani, primio sam vaš dopis i pročitao tekst koji ste poslali. Lično ga smatram vrlo korisnim i analitičnim jer se bavi važnim političkim fenomenima i principima kojima često nije posvećena sva potrebna pažnja. Svakako nije pretenciozan i u skladu je sa našim usmenim razgovorom koji smo vodili.
Njegova tema su, kao što rekoh, neki od ključnih fenomena i principa političkog delovanja, ali u ovom trenutku, kada su članovi Saveta za kulturu intenzivno zaokupljeni i angažovani sa konkretnim predizbornim aktivnostima, teško je odvojiti dovoljno vremena i pažnje ovakvim temama i stavovima iz vašeg teksta, kakvu oni bez sumnje zaslužuju. Gotovo sve aktivnosti Saveta za kulturu u ovom trenutku vezane su za aktualne predizborne akcije, ali mi je želja da ipak skrenem pažnju drugim članovima Saveta za kulturu kao i samog predsednika, ukoliko to bude bilo moguće, na vašu inicijativu u vidu ovog teksta. U tom smislu, u ovom trenutku bi možda veću pažnju privukao tekst o aktualnim pitanjima iz vašeg konkretnog profesionalnog okruženja, posebno i jer ga delite sa našim predsednikom koji takođe dolazi iz sveta pozorišne umetnosti. U svakom slučaju, hvala vam na vašem trudu i želji da sarađujemo. Ja ću vas obavestiti ukoliko bude bilo novosti vezanih za vas. Draga Majo i Milane, tekst sam pročitao i prosledio. Mislim da pokazuje da ste potpuno svesni ulogi angažovanih ljudi u konceptu angažovane kulture, koji pritom ne liči na isto to u službi ranijih autoritarnih sistema i zbog toga strategiju ne kreiraju političari, već kompetentni ljudi iz branše, a opet u cilju dobrobiti građana i društvene zajednice. Videli ste i Natašin komentar, tako da verujem da će vas svi lako prepoznati u četvrtak. Pozdrav! Majo, Milane. Naravno, tekst sam pročitao, a njegova sadržina će biti od koristi u danima koji dolaze. Mislim da ne treba da vas podsjećam da je predizborna kampanja u toku, te da su svi partijski resursi angažovani na istoj. Nadam se dobrom rezultatu na izborima i pretpostavljam da će tek tada biti potrebe za našim savjetima i mišljenjima. Budite bez brige, računamo na vas. Pozdrav! Treći čin. Pokret. Slušaj, ja ne mogu više ovako. Šta ne možeš? Pa pričali smo o postavci teksta koji još nismo napisali. Znam, ja sam ceo dan, u stvari već danima u problemu oko toga. Mislim, treba nam neki nulti tekst. Ne znam, ja sam se potpuno pogubila. Sve vreme se pitam da li treba da gomilamo materijale, pa onda iz svega toga da nastane neki tekst. Da li treba da idemo na sve te sastanke, odbore, konvencije. Ali danas sam shvatila da mi, tačnije da ti, ne želiš da u tekst uđe ono što ja mislim da bi ljudima bilo najzanimljivije. A to su materijali sa sastanka. To, šta smo pričali s partijskim kolegama? Pa i to, a i sve oko toga. Predizborna kampanja, mislim, pogledaj samo slogane, može pesma od toga da se napravi. Za modernu Srbiju, zašto u EU, ljudi su preči od velikih reči, glasi za različak, nova metla najbolje čisti, istina programom do promena. Znam, Majo, ali tu se opet vraćamo na to šta je izvođenje. Meni je to dnevna politika, da konstatujemo su to banalne priče. Mislim, marketing je uvek banalan. A znam, ali imam utisak da nam je dosadašnji materijal, tačnije da su nam dosadašnja razmišljanja na temu budućeg teksta nekako suviše autistična. Plašim se da ljudima ništa neće biti jasno. To zavisi samo od toga kako ga budemo napisali, ali nema šta tu da bude ili ne bude jasno. Nije dovoljno da se mi u subotu pojavimo pred ljudima i kažemo im, ljudi, mi smo se učlanili u sve partije. To nije dovoljno. Moramo da imamo neki jasniji kontekst, a ne da toliko estetizujemo stvar. Niko ne priča o estetizaciji. Znaš šta, meni to što smo čuli u partijama nije ništa neobično. U pekari čuješ jednu priču, u partiji drugu. Mislim, meni je nešto drugo bitno. A to je da se ovo ne čita iz nekog relativističkog ugla, jer ono što ja zapravo želim da kritikujem nisu partije. Jebe mi se za partije, one su simptom i njihova političnost. Samo desničar izlaze s nekom socijalnom pričom koja nije čist marketing i onda nije čudno što su klinci toliko poludeli u desno. Mislim, realno, da smo otišli u Dveri, oni nas jedini verovatno ne bi primili. A što to misliš? Ja baš mislim da bi. Pa seti se samo kako je bilo u DSS-u. Sve ostale partije su nas primile bez problema. Oni su jedini tražili da im napišemo tekst u kom ćemo predstaviti svoju ideološku poziciju. Ista stvar je sa Dverima. Zveri su pokret. Desnica u Srbiji jedina fura jasnu ideološku priču koja nije marketing. Protive se ulasku u NATO, privatizaciji, zalažu se za socijalnu pravdu. Problem je samo u tome što se u NATO ne ulazi, a veliča se mladić, ne brine se o ljudima, već o naciji, a pojam pravde uključuje zaključavanje žena u kuhinju, vešanje pedera na terazijama, spaljivanje romskih naselja.
Da, ali mene zanima šta ti želiš da kritikuješ. Ne kažem ni ja da je meni cilj da kritikujem sve partije. Pa upravo to što ne postoji leva politička platforma, što smo dozvolili da nacionalistička desnica Dveri preuzme socijalne teme, a tržišna desnica LDP teme ljudskih prava i slično. Kako je LDP desnica? Pa na jednom nivou, radikali su desnica, LDP smatruju levicom, ali na nivou ekonomije, LDP kao liberalno-demokratska kapitalistička partija je desnica jer se zalaže za radikalnu privatizaciju i strukturalne promene kao način prebacivanja tereta krize sa onih koji su izazvali na penzionere, radnike, primaoce socijalne pomoći. Mislim da koliko god to banalno zvučalo, da je ono što nas sve izjeda u ovom trenutku opšta proračunatost. Mislim da smo mi u 2000-tim stasali u jedan vrlo proračunat narod, posle svih revolucija i bullshitova. Znaš šta, mislim da je taj narod kojeg se elita toliko gadi ili ga stalno sažaljeva, mislim da su ljudi u stvari jako kreativni i solidarni. Ali to je tako daleko od knez Mihajlove, to se ne vidi iz JDP-a. Ali mislim da moraju biti, inače ne bi preživjeli. Imam utisak da se ustalila jedna loša navika. Svi smo navikli da kukamo i da se snalazimo i da se prilagođavamo, pa opet malo da kukamo, a da zapravo nikad ništa konkretno ne radimo, već da se opet snalazimo, prilagođavamo, da bi na kraju opet mogli da kukamo. Povremeno neki eksces koji se brzo zabašuri, sve opšte ignorisanje. I tako u krug. Ako nisi deo partije, nisi niko, realno nisi niko. Pa jebe u mater. Stani bre, Milane. Pa ko bi ti da budeš? Pravimo se mnogo pametni, ali ajde da pređemo na suštinu. A šta je za tebe suština? Mi smo u ovom trenutku, nakon manje od mesec dana, od nezaposlenih lica, postali članovi skoro svih glavnih odbora za kulturu. Šta misliš da bi se desilo posle izbora? Pod jedan, nismo ni sada zaposleni. Pod dva, osobu sa CV-em koji si ti donela bi samo budale odbile kao neplaćenog saradnika. Nas niko ne plaća u tim savjetima za kulturu, nemoj da budeš naivna. Znam, ali ajmo realno. Koja je poruka svega toga? Ako želite da se ozbiljnije bavite kulturnom politikom u ovoj zemlji, učlanite se u partije, to vam je jedina šansa. Jebe mi se koja je poruka, hoću da pričam o tekstu. Ali ja pričam o tekstu. Ne može tekst da izbegava da priča o tim temama. A kako si do sada funkcionisala? Kako misliš? Ne vidim da ti je nešto falilo. Dok nisi sela da radiš doktorat, stalno si radila. Ja godinu dana ništa nisam radila, nisam nijedan projekat uradila, osim za ostalih projekata iz prethodne sezone. Cela sam da radim doktorat između ostalog zato što sam imala vremena da uradim nešto za sebe. Nije ne razumem ošto zašto me to pitaš. Zato što mislim da naivno gledaš stvari. Nije istina da ne možeš da se baviš svojim poslom ako nisi u partiji, problem nije u tome. Problem je što partije, odnosno ne čak ni partije, nego interesne grupe u partijama kao mafijaške porodice drže kulturnu scenu. Što ne znači da ti ne možeš da radiš, ali pod jedan, to malo para što ima brže nestaje i pod dva, niko ne pita zašto ima tako malo para. Ali čekaj, molim, ti imaju u vidu da imaš 3 dana do jebenog čitanja, nismo još ni krenuli da pričamo šta bi mogao da bude nulti tekst. Ja imam veliki problem sa tim što ne znamo ni strukturu, a kamoli tekst. Eto. Ti nećeš da se tu nađe dnevna politika, ni naši razgovori u strankama, a kako da pričamo o strukturi bez sadržaja? To mi je strava. Šta ti je strava? Pa to, razgovor o strukturi bez sadržaja. Ali stvarno o strukturi, s obzirom da su svi materijali toliko različiti, mislim da bi je trebalo prikucati u neki jasan okvir. Možda da podelimo na 3 dela, 3 čina, to što nemamo. To mi se već dopada. Podelimo? 3 nečega, odnosno 3 ničega u nečemu. Jao, što mi se sviđa da deliš to što nemaš. To je kao budžet za kulturu Republike Srbije. Pa to. Hoćeš stvarno 3 čina? Hoću. Šta slušaš? Neki radio. Allegro Lounge. Ti? Ja Dirty 3, album Cinder. Hteo sam ti kažem nešto, nema veze s čitanjem. Reci. Ja stvarno volim ovaj grad. Imao sam jedan čudan trenutak pre par godina, radio sam nešto u Ljubljani. Pa otišao na nedelju dana kod Nine u Kopenhagen, pa se vratio u Ljubljanu, a tamo biciklisti. I u Ljubljani i u Kopenhagenu. Piče ulicom na posao, u školu, nemam pojma gde, a ja slušam neku emisiju koju sam skinuo s neta. O Beogradu 80-ih. Ne sjećam se tačno šta je bilo, ali idem ja tako u Ljubljanu i gledam te bicikliste i počnem da plačem. Bilo mi žao Beograda. I samo za trenutak prestanem da razmišljam o tome zašto je ovde sranje, a uvek su to i posledice našeg činjenja i nečinjenja, ali tada samo za trenutak to nije bilo bitno. Osetio sam da nije fair što se ovde ljudi toliko muče. Osetio sam ljubav prema ljudima ovde, takvima kakvi su.
Ja se sećam proslave Nove 97. na trgu, bila sam tinejdžerka, pičali su me hormoni, pa mi je sve bilo još pojačanije. I sećam se da neka žena pored mene 5 minuta pred ponoć krenula da vadi iz ogromne kese šampanjac i plastične čaše za šampanjac i da ih deli okolo nepoznatim ljudima. I u ponoć smo se svi kucali tim tupim plastičnim čašama i ja sam se izljubila s celim trgom i pomislila da neću nikad da odam odavde. Iako je situacija danas znatno drugačija, ona stvar koja me vezuje za 90. je da mi se ne ide odavde ni sad. Znaš šta mislim da bi mogli da uradimo? Šta? Pa da iskoristimo ove naše razgovore preko Skype-a za izvođenje. Da ih čitamo. A daj, Majo. Nekako mi se sad čini da je to najpoštenije, kad smo već mi jedno drugom rekli ono što nam je najbitnije. Ne dolazi u obzir. Umreće od osade. Ako je još video zanimljivo javno čitanje. Daj ne zajebava, ljudi će da sedi i sluša naše lupetanje. Nemaju pametnija posla. Pa dole će da igra s Bogom SFRJ. Ne, ona druga SFRJ. Bolje to da gledaju. Rešili smo problem, ako im je dosadno mogu da siđu dole. Pa i to što kažeš. Prije toga samo još jedna napomena. Ne smemo nikako da se gledamo na izvođenju. Gledamo pravo, ispred sebe. Kao pravi. Pravo, samo pravo. Epilog. Gledam pozorište. Ne zgradu predstave. Gledam predstave i pitam se, gde je nestao sukob? Gledam te neke izmišljene ljude koji me emotivno ucenjuju. Da patim zbog njih, da bih patio zbog sebe. Pružaju mi uslugu, što na internetu zovu hand job. Emotivni hand job aristotelovskog tipa. Bore se, vole, ginu za narod, ali sukoba i dalje nema. I slušam ispovesti nekih drugih ljudi, neizmišljenih, pravih, autentičnih ljudi, koji pate na sceni zbog ratova, ljubavi, gladi, seksualne orijentacije. Pate u fragmentima, a bez scenografije, što se kaže postdramski, pate umirujuće, normalizujuće ili ne pate uopšte. U svakom slučaju, sukoba nema. I gledam neke ljude koji imaju potrebu da mi jebu mater sa bine, sa visine da mi kažu šta si koji kurac došao da gledaš ovo sranje. Ljudi oko mene se smeju, a mene vata strah. Ili mi drkaju, ili urlaju, ali sukoba i dalje nema. Mada, da budem iskren, najviše gledam pozorišta kao zgrade, što kažu, institucije kulture, u kojima neki ljudi rade, a neki rade i malo manje. Institucije kulture u državi koja gladuje. Institucije kulture koje ne prave predstave. Institucije kulture koje jedva plaćaju račune. A sukoba i dalje nema. Dramatizacija sastanka. Slušajte ovako da vam kažem. Ovo što sam ja pročitala, to nije dovoljno. U kom smislu? U umetničkom smislu, po mom mišljenju, da bismo puštali na scenu koja je zatvorena, koja ima ozbiljnih problema, da bismo pustili tako nešto, morali bismo da imamo jak razlog. Odbili smo već 2 mala plaćena projekta. U kom smislu kažete da nije umetnički dovoljno? Nije po mom mišljenju dovoljno da bi se taj studio otvorio. Ja lično sada, kao novi upravnik, radim na tome da tu scenu otvorimo. Mi smo je za sada zatvorili. Ako mi nju otvorimo ponovo, mi moramo da imamo veliki razlog zašto to radimo. Da kažemo da je to sad veliki umetnički projekat i tako dalje i mislim da to prosto nije dovoljno kao umetnički projekat. Pa dobro, ali nije ovo produkcija JDP-a, nije to otvaranje vaše scene, to je ustupanje prostora. Nema veze, mi bismo stali iza tog projekta. Sve što mi stavimo na scenu, mi stojimo iza toga. Pa čekajte, imate razne banke koje prave promocije i ne znam šta, ne stojite valjda iza toga. To je jednostavno ustupljen prostor. Stojimo, to je potpisan ugovor, mi za to dobijamo pare. I to je umetnički relevantno? Nije, to je iznajmljena sala i mi za to dobijamo pare. Dobro, koliko nam tražite para da nam date scenu, da vidimo da li je neko spreman da finansira? Možda bismo mi bili spremni da finansiramo kad bi to malo bilo obličenije, kad bi se malo uobličilo više u neku, kako da kažem, ne mislim ja da to treba da ima neku formu sad klasične drame, naravno, i znam da se to radi, da se sve postavlja i tako dalje, ali mora da ima nešto, kako da kažem, zbog čega je. Čak i ako je revolucija,
kako vi pominjete, meni to nije dovoljno za revoluciju. Meni lično to prosto nije dovoljno. Kad ja kažem revolucija, ne mislim da bi se tu digla revolucija. Naravno da ne bi. Umetnički prosto nije dovoljno da bismo ovog trenutka otvorili scenu za koju tražimo pare da nam daju za mlade ljude, jer ona je tako i zamišljena. Pritisak koji sad vršimo je da hoćemo tu scenu da otvorimo za umetničke projekte mladih ljudi. Ovaj naš projekat je upravo posledica situacije u kojoj živimo, naša želja da kažemo kako je biti mlad umetnik na kulturnoj sceni koja je praktično da nema budžet za kulturu. I upravo se bavimo situacijom tom da naše najznačajnije pozorište jedva da može da funkcioniše. Za mene je ovo, razumite me kako treba, stvarno patriotski projekat u najpozitivnijem smislu te reči. A vi ako mislite da to nije umetnički relevantno, ja tu nemam šta više. To je stvar stavova, mi ćemo ovo svakako negde izvesti i mislim bilo bi glupo da se zna da ovo nije moglo da bude izvedeno u JDP-u, a bit će i štampan u časopisu Scene i bilo bi glupo da... Ja ne vidim tu otpor. Kao vi ste se sad učlanili u sve partije, pa kao hoćete da kažete da su svi isti. Pa dobro, ako ste vi tu tezu izabrali kao najbitniju... Nisam, ali to je jedan glavni događaj. Vi sami kažete da je to work in progress. Ono što je meni bilo najbitnije u ovom projektu je to da ako su političke partije osvojile naše prostore za izvođenje i dovele do toga da je budžet za kulturu takav kakav jeste, mi ćemo da osvojimo njihove prostore i da pretvorimo političke partije u prostor za izvođačku umetnost. Meni je ovo pre svega umetnički projekat, a ne politički. Dobro, za mene ovo, kako da kažem, nije dovoljno. Sad, kao ja otvaram scenu za neki performans, pre mislim da je to za Borku, za Rex, možda kad se uobliči, kad to bude onako nešto da ima neki oblik, da se nešto od toga napravi, onda ćemo to da radimo zajedno. Ja hoću da iza takvog projekta mi stanemo. A mi baš ne želimo da bilo ko stoji iza projekta. Ja mislim da ovaj projekat treba da bude i dublji, širi, pa onda da kažemo, hajde da stanemo mi iza toga, uzmite i glumce neke odavde, hajde kad se to vaše negde desi, kada se desi, da vidimo mi u nekom trenutku mogućnost da se tako nešto postavi ovde ozbiljnije. Početak. Sve počinje tako što neko izgovori tvoje ime. Neko te oslovi. Neko izgovori tvoje ime, oslovi te i tako sve počne. Tako počneš ti, tako počne svet, a onda i tvoje mesto u tom svetu. JMBG 13-02-981-715-276. Ime? Maja. Prezime? Pelević. Ime jednog roditelja? Branislav. Adresa? Car Uroša 54/2. Poštanski broj, opština i mesto? 11.000 Stari grad Beograd. Broj lične karte? 001261638. Nezaposlen. Slava. Sveti Nikola. Datum pristupanja. 20.02.2012. JMBG 14.05.978-70-100. Ime. Milan. Prezime. Marković. Ime jednog roditelja. Vera. Adresa. Pančeva 9. Poštanski broj opštine i mesto. 11.000 Stari grad Beograd. Broj lične karte. 00179-5041. Izdao. MUP Beograd. Broj mobilnog telefona. 060-4411-065. E-mail. marković.milan@gmail.com. Školska sprema. Visoka. Zanimanje. Dramaturg. Radno mesto. Nezaposlen. Slava. Sveti Sava, prekrižana Sava, Nikola. Datum pristupanja. 22.2012. Ime i prezime. Maja Pelević. Mesto rođenja. Beograd. Datum
rođenja. 13.02.1981. Adresa prebivališta. Stari Uroš 54/2. Opština. Stari grad. Kućni telefon. Nema. Službeni telefon. Nema. E-mail. Repkojehoda@yahoo.com. Narodnost. Srpska. Krsna slava. Sveti Nikola. Bračno stanje. Nema. Država rođenja. Jugoslavija. Matični broj. 13.02.981-715-276. Mesto prebivališta. Beograd. Poštanski broj. 11.000. Mobilni telefon. 064-1200-547. Uslužni telefon. Nema. Veroispovest. Pravoslavac. Broj dece. Nema. Ime i prezime. Milan Marković. Mesto rođenja. Beograd. Datum pristupanja. Datum rođenja. 1998. Adresa prebivališta. Opština. Zvezdara. Kućni telefon. 241-065. Službeni telefon. Nema. E-mail. Marković.com. Narodnost. Srpski. Krsna slava. Bračno stanje. Nema. Država rođenja. Slava. Matični broj. Mesto prebivališta. Poštanski broj. Mobilni telefon. Službeni telefon. Nema. Broj dece. Nema. Ime. Maja. Prezime. Pelović. Datum rođenja. 32.1981. Beograd. Ima bio. 13.02.981-715-276. Fiksni telefon. Nema. Mobilni telefon. 412-547. Adresa stava. Stari Uroš 54/2. Repkojehoda@yahoo.com. Opština. Stari grad. Beograd. Zvanje. Dramska spisateljica. Zanimanje. Nezaposlena. Mesto zaposlenja, naziv firme. Nema. Na koji način želite se pridružiti LDP-u? Radno rukovodeća funkcija u institucijama kulture. 20.02.2012. Ime. Prezime. Datum rođenja. Mesto rođenja. JMBG. Fiksni telefon. Mobilni telefon. Adresa stanovanja. Pančina 9. E-mail. Marković.gmail.com. Opština. Zvezdara. Grad. Beograd. Obrazovanje. Zanimanje. Zaposlen. Mesto zaposlenja, naziv firme. Nema. Na koji način želite da se aktivirate u LDP-u? Savjeti za kulturu. Datum. 20.2011. Prezime. Pelić Branislav Maja. Broj. 13.02.981-715-276. Dan, mesec i godina rođenja. 13.02.1981. Srpska. Naziv završene škole i fakulteta. Fakultet dramskih umetnosti. Naziv radnog mesta. Nema. Naziv preduzeća i ustanova da je zaposlen. Nova drama nezaposlena. Mesto i adresa stanovanja. Stari Uroš 54/2. Mobilni telefon. 064-1200-547. Kućni broj telefona. Nema. Ime. Repkojehoda@yahoo.com. Prezime. Čugo ime. Ime. Marković Vojin Milan. Matični broj. 5978 Dan, mesec i godina rođenja. 14.5.1908. Nacionalna pripadnost. Zemlji. Naziv završene škole fakulteta. Naziv radnog mesta. Naziv preduzeća ustanova gde zaposlen. Mesto i adresa stanovanja. Pančina 9. Mobilni telefon. 061-441-065. Kućni telefon. E-mail. Marković.gmail.com. Ime i prezime. Maja Pelović. Datum rođenja. 13.02.1981. Mesto rođenja. Beograd. Lični broj. 001-261-638. Jedinstveni lični broj. 13.02.981-715-276. Stanovanje. Stari Uroš 54/2. broj. 11.000. Stari grad. Nema. Email adresa. Repkojehoda@yahoo.com. Broj mobilnog telefona. 064-1200-547. Broj drugog mobilnog telefona. Nema. Stepen stručne spreme. Visoka. Zanimanje institucije koje ste zaposleni. Dramska spisateljica. Funkcija. Nema. Radno mesto. Nezaposlena. Vaši status. Nema. Da li ste nekog drugog člana političke partije koja? Da, G17+. 13.02.2012. Datum rođenja. 13.5.1978. Mesto rođenja. Beograd. Broj lične karte. 001795-041. Jedinstveni matični broj. 14.05.978-70-100. Adresa stanovanja ulice broj. Pančina 9. Poštanski broj. 11.000. Mesto i opština stanovanja. Beograd Zvezdara. Broj telefona. E-mail adresa. Marković.gmail.com. Broj mobilnog telefona. 060-441-065. Broj mobilnog telefona 2. Nema. Stepen stručne spreme. Visoka. Zanimanje institucije u kojoj ste zaposleni. Nema. Funkcija. Radno mesto. Zaposlen. Brat. Da li ste nekada bili članovi neke političke partije? Ne. 13.02. Ime. 2012. maja. Pelić. 13.02.981-715-276.
Broj lične karte. 041. Adresa stanovanja. Opština. Zvezdara. Poštanski broj mesto. 11 Beograd. Mobilni telefon. 06044111165. E-mail. Obrazovanje. .com visoko. Profesija. Radno mesto. Nezavisno. Krsna slava. Datum članjenja. Maja Branislav Pelević. Mesto opštine Državrođenje. Beograd, Stari grad, Jugoslavija. 13.02.981-5276. Adresa prebivališta. Stari Uroš 54/2. Opština Poštanski broj. Stari grad 11.000. Broj lične karte iz koga je izdato. 001-261-638. Broj telefona i e-mail. 06412-0547. Zanimanje. Nezaposleno. Ranije članstvo. Nema. Sindikalni dnevnik. Nova drama. Datum lične. 13.02.2012. Ime jednog roditelja prezima. Mesto opštine Državrođenje. Adresa prebivališta. Opština Poštanski broj. Broj lične karte iz koga je izdato. Broj telefona i e-mail. Način stanja. Zanimanje. Ranije članstvo u nekoj partiji. Članstvo u sindikalnim i drugim organizacijama. Ne. Datum članjenja. 13.2.2012.